majka šalje u kafanu, jer nas ima previše u stanu. Joj, škola ladna, a kuća mi mala, kafana me očuvala, zato njoj izifala. Izvolite. Alo, Verice, John Cusack je odena. Gde si, Cusače, lutko? Veme, glođem neku jabuku. Kako si mi? Nije loše, nego imam problem. Reci. Rockeri s Moravo će se vrnu na turneju posle 15 godina pauze. Zato meni Zvonko Milenković siso je peva ispod prozora. U tome je problem. Pazi, ti treba da budeš njihova menadžerka, da radiš za njih. Ja da radim, pa kako to? Sve će ti objasni moja majka. Poslao sam je da dođe kod tebe da ti objasni. Čekaj, neki mi zvoni na vrata. Vi ste, Kevo, stigli ste. Jesam, Verice, mora da dejstvujemo brzo. Ti ćeš da navataš muzičari za orkestar Rockera s Moravu. Ne brini se ništa, sine. Sad ću ti pokažem na licu mesta kako što radi. Šta ti, dečaku, znaš da sviraš? Znam da sviram na gramofonu. Pa kako na gramofon kad to nije instrumena, crni dečko? Jes kako? Pa tako što sam ja DJ, radim na laptopu sa efekt procesorom na 2 miksete. Pa to je fantazija, sinko. A šta još umeš u bendu? Pa skrečujem na main stage-u, a u backstage-u delim vutru drugarićima, eto. A s kojim repertoarom si oduševljen? Pa, brate... Šta te impresionira, šta ti se sviđa? Pa meni je cool ona hip-hop grupa Stasit mlađi čovek srednjih godina u dubokoj starosti. Mali, nemoj da kenjaš. Mi hoće te angažujemo za rockeri. Grupu moje mladosti. S Moravu. Imao bi 100 evrića po gaži. Lepo pora. Lepa, nego kako? A šta treba da radim? Mislim, šta sam ja tu? Ti si vozač. Vozio bi instrumenti i muzičari po razne turneje. Devojko, stigla si. Jeste vi... Batakrabas. Basista? Jes, tako su me zvali. A svirao sam bas gitaru. Hoćete da sednemo unutra? Vi jedete cvijeće? Jes, doktor mi prepisao ružu. Protiv holesterola? Tačno. Naučna istraživanja su dokazala da je ruža zdrava protiv holesterola. Nek vam je sa srećom. Zbog holesterola sam i prestao da sviram. Kad se samo setim da sam u Rockerima svirao u prvoj postavki i bio sam tom prilikom najmlađi član ekipe, prposno momče, lepotan sam bio. Pa zbog toga sam i tela da se vidimo, da vas angažujemo ponovo da svirate. A s kim da sviram? Nema veze. Potražit ću drugog bas gitaristu. Gospodine života, vi ste u Rockerima bili frulaš i po. Ako biste opet teli s njima da svirate, to bi bilo divno, a da vi kažem, meni bi to lično značilo. Jel hoćete? Bio sam frulaš. Sad više nisam. Da vas ja nisam možda pomešala s nekim drugim, a da... Ne, niste me pomešala. Sad sviram u pištaljku kao sudija. Onda doviđenja. Aj, tako? Sad, da ga zabiberi malo. A što nećete da se vrnete u bendu kad ste bili tako dobar gitarista? Bio sam dobar. Bili ste odlični. Ne, dolazi u obzir. Sećanje me proždiru. Vidite, tako, dok sam išao na turneji sa Rockeri s Moravu, ja sviram gitaru, a mene moja žena vara. Sad imate drugu ženu koja vam je verovatno verna. Predraže, pa nemoj da jecate na javnom smo mestu. Smirite se. Ajde, tapšite, dodagnete tugu. Ajde ovako. Aj, veselo. Ajmo, tako, veselo. Jebi ga. Ne vrijedi.
Očekivala sam više, slabi ste u ruke. Joj, ukočih se. Mogu ja i bolje. Ne verujem, lepoto. Ma mogu. Šta ćete da popijete? Meni martini, sa štipaljku. Nekad sam bio jak bubnjar, noseća komponenta. Najviše ste se čuli na ploču. A sada? A sada... Sad imam gastritis, artritis i kolitis. Poznato je da sam ja bio najlepši klavijaturista u rockerima svojevremeno, ali niko ne zna da sam ja u stvari pisao one divne, lepe, poetske tekstove. Šta ste, na primjer, napisali? Pa čuveni su oni moji stihovi, na primjer, Krkenzi kikiriki. Every day, yes, I krk. Ja, Tarzana ti Jane. Lele, dunjeranki, lepoto moja. 101 ovce šiša pripomažeju radiša. Ovce strižu, džakvu ne meću. Janjci bleju. Ma kaze zvekeću. E pa, Verice, ljubavi, otkad tražiš muzičare za rockere s Moravu, uopšte te ne viđam. Dušo, čekaj. Poljubac. Daj. Pa koji ti je moj? Mani me se, Blagota. Otvori dušu. Ti nisi svestan u što sam se uvalila sa ovaj projekat. Cijele nedelje pokušavam da pronađem jednog normalnog čoveka koji će da svira kod rockeri u band za njihov comeback. I ne mogu da pronađem nikog. Svi su odrtaveli, Niki nije normalan, bre, Niki ne može da svira. A ja ću da ispadnem nesposobna pred ti ljudi, šta da radim? Ne mogu više, na ivici živaca sam ima da puknem, eksplodirat ću, toliko sam besna. I šta ću sada, Blagoda, ništa mi ne pomažeš? Vata me histerija, poludeću, joj, prljave ti naočare. Evo, poludela sam. Joj, izvini. Idem da kuvam ručak, a ti dođi na večeru.